Ljudi, dobrodošli na ovaj klip na mom kanalu. Danas ću vam snimiti reakciju na klip od GBF Eksplozija, prava istina o Luxu, bla bla bla. Znači, ja sam izletao mi ovaj klip na kanalu pa sam teo da napravim reakciju zajedno sa vama. Ja nisam gledao cijel klip, gledao sam prvo 2 minuta nešto, pa sam ugasio. Sad ćemo mi da pogledamo ceo. Pozdrav svima ljudi, Eksplozija ovdje, dobro. Moram samo da pojačam malo, pošto ne čuje se baš najbolje Marko. Prošli novi videoklip na mom kanalu, u današnjem videoklipu pričam. Inače, izvinite što opet prekidam, ali nemojte pomisliti da je sad, ne znam, Marko meni rekao napravi reakciju ovo ono kao. Niti sam ja njemu rekao je pravit ću reakciju kao. Znači nemojte misliti zbog toga zato što smo prijatelji. I sad zašto ja snimam uopšte video o Luxu? Razlog je da bi iznao neko svoje mišljenje o njemu, zato što je počeo da me nervira bukvalno da svaki put kad uđem na YouTube, nije svaki put, ali često se dešava da vidim da je on izbacio neki video u kome proziva nekoga, kako priča o nekom, kako se upliče u neke drame, kako želi samo lajkove i ostalo, pratioce. Jednostavno to je počelo malo to njegovo ponašanje da me nervira i inače, upravo je što se toga tiče, inače Lux uopšte nije imao ni neke velike sabove, pregled dok nije počeo da se upliče u te drame, da ide sa drugim youtuberima u takve drame i te gluposti. Nastavimo klip. U ovom klipu bih hteo da kažem sve to što imam. I sada kad uđemo na njegov kanal vidjet ćemo da je on prvo snimao sam i otprilike neki klipovi su mu dobro išli, neki nisu po pregledima, ali tu je snimao sa ostalim youtuberima i tu je imao dosta pregleda i prolazilo je vreme jednostavno i onda je došao do tog dela bukvalno gdje je krenuo stavlja u mom mišljenju glupe naslove za klip jednostavno i ne znam kako to mogu da nazovem, jednostavno nije. Da, samo da kažem, Lux dok nije počeo snima sam sa drugim youtuberima i da se upliče u drame, on imao baš malo pregleda i stalno se reklamirao po fejsu ovo ono, da njegove sam klipove koji nisu bili sad nešto za gledanje, mislim ne kažem ja da je sad sranje, ali nisu ni moji sad ne znam profesionalni, ali nije bio nešto veliko poznat i on se reklamirao kao ja sad i to sve i te gluposti. Nastavimo klip. Ali naloži vas, da tako kažem, da uđete u klip i onda vi kad uđete razočarate se klipom ili je bar to kod mene. Znači o čemu pričam, jednostavno klip Muđe i Ćale u sampu i vi kada pogledate taj klip, to jest kad vidite naslov, vi možda pomislite Muđe i Ćale samp igraju ovo ono. Da, ko zna koliko je sad ne znam dece i ostalih gledalca pomislio možda Muđe i Ćale stvarno skinuli samp i ono igraju, a ne da bude toliki clickbait, to je malo glupo, ali ajde. I onda provalite da on igra samp, Lux, da igra samp i da bukvalno na serveru da su ljudi, to jest maperi kako god, ubacili samo sliku Muđe i Ćale. I to je to, jednostavno, ja taj klip ne bih ubacio da mi to bude glavna tema klipa, jednostavno. A i kontam da snima na tom serveru i ode tamo da pokaže to, ali glavna tema klipa da to bude to baš ono, ne znam, glupo je. Kontam da je ovo Muđe i ja na istu foru. I onda naletite na novi klip šta je Muđe rekao za mene i vi sad pomislite u neka drama, lupam, svađaju se otup, znaš ono. I uđete u klip i provodite da ovaj šalje onom bongu, da njemu šalje poruku i da mu ovaj odgovara nešto za Muđu. Znači, to je to. Ne, upravo je Marko, to je baš glupo, pošto gledaj, svako može da napravi tako neku glupost, pošto oni sad bio u tim nekim dramama ono, ima preglede i skačuju ljudima klipovi, znate. I on napravi takav neki clickbait i ljudi dođu na kanal i on dobije nešto malo keša, ali opet, to je po meni baš glupo i morbidno sa njegove strane, ali dobro. Toliko glupo da ja ne mogu da verujem.
I onda sljedeći klipovi su klipovi bukvalno gdje on spominje druge youtubere i oni imaju mnogo pregleda ti klipovi. Onda proziva Janka, to jest svađa se sa Jankom, tu se prozivaju otkud znam. I bukvalno svaki klip reakcija ovo ono ima dosta pregleda i on je tu i video sam. Dok ostali klipovi za GTA 5 koji je snimio između tih klipova bukvalno ono su bedni, kako kažem, jednostavno bedni su naspram ovih ostalih. Da, to je ono što sam rekao, oni na sam klipovima nekim tamo i normalnim i ovim, kako se zovu, i na tim GTA 5 klipovima baš nema nikakve preglede, mislim ima, ali nije kao na ovim clickbait naslovima i drame i te gluposti. To je baš glupost s njegove strane. I njemu naravno više odgovara da snima ove klipove koji imaju više pregleda. I onda tu počinje drama sa Nikolom, čoveče. E sada, meni je nejasno kako on uspeva da uđe u tu dramu, to jest ja mislim da je prvo on snimio ovaj klip, reakciju kako god na Nikolu, čoveče. I Da nastavimo klip. ja imam talenat gdje je Nikola, čoveče, bio, tako. I sada on je snimio tu reakciju i tu je nabio preglede normalno i poslije je pravio neke live-ove gdje je pozivao 300 nebitnih ljudi, ovo ono. I što je meni bilo smiješno u toku tog live-a i ja mislim i ostala dva, ako se ne varam, je to što su se oni reklamirali u tome. Bukvalno kaže lik, ljudi, subscribe-ite se na kanal da stignemo do, nemam pojma do sada do koliko, ali lupam ajde do 100k. Ljudi, nova slika, ajde kao svi da mi lajkujete, ovo ono. Nova slika, aj ko lajkuje, tako i u klipovima isto radi, aj nova slika ko lajkuje bit će pozdravljen u klipu, a fora pot... Da, to je u pravu, pošto ja kad sam gledao taj live to kad je bilo to za Nikolu, čoveče i to, bukvalno svaki 5 minuta kaže, ovaj nešto počeo priča i kao, stani, kao zapratite mi svi na Instagram, lajkujte posljednju sliku, lajkuje, kao ima pozdrav na live-u, ovo ono. Pozdravljen u klipu je da scrolluje fazon ono koga je zapratio i ono, to je pozdrav, mislim, nije pozdrav, ono, fazon bio si u klipu samo, takvo ponašanje. Slučajno sam skipao, nebitno, teo sam da kažem, slažem se sa Markom, iskreno nisam gledao ovaj klip, da ne bude da lažem, nisam ga slušao kada snimao niti šta, ali sve što je rekao je bukvalno pravo, pošto on mnogo seri u svojim klipovima i to, kad je snimao samo ovaj bre, Samp i to, imao je neku malu gledanost i to, tako da ono, glupo je što to radi, ali dobro, ovo će on parče slave, ili kako to je da nazovem, da ne serem puno. To je to što tiče ovog klipa, nas ste uživali i vidimo sljedeće. Pozdrav!